gledalci, dobroveče. Gledate emisiju NTV Razgovor, a mi razgovaramo upravo sa profesor doktorom Nevenom Petrušić, koji je i poverenica za zaštitu ravnopravnosti. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Evo, čestitamo na nagradi i niste dugo na ovom poslu, a već ste dobili ovo priznanje, pa recite da li je bilo lako zaštititi sva ta prava koja su diskriminisana u Srbiji? Pa ja najprej zahvaljujem na čestitkama i moram da kažem da je ova nagrada, ovo priznanje ne samo meni, nego svim ljudima koji su, eto, posljednjih godinu dana strpljivo radili na izgradnji ove jedne institucije i kao što ste rekli, tek je zapravo godinu dana rada. Okolnost da smo dobili nagradu, sam dobila nagradu, ali naravno, kažem, to je priznanje svim zaposlenim u službi Poverenice za zaštitu ravnopravnosti, sa ovakvim telima koja dugi niz godina rade, koja uživaju ugled u našoj zajednici, mislim naravno, kažem tela, a mislim na Poverenika za informaciju od javnog značaja, mislim na gospodina Zaštitnika građana. To je jedna velika čast i to pokazuje da se nekako prepoznao ovaj naš rad i meni se čini da je to na neki način indikator da smo ipak postali vidljiviji u javnosti. Naravno, i kao što sam rekla, na samom dodeljivanju nagrade to je i velika odgovornost, jedan dodatni podsticaj da i dalje radimo u domenu suzbijanja diskriminacije. Evo, vi ste tom prilikom rekli za medije da diskriminacija u Srbiji nije iskorenjena, a nažalost imali smo prilike da čujemo i dosta podataka o tome da je i tekako bilo napada i na Rome. Vidjet ćemo nešto kasnije i konkretno, dakle, o kakvim se sve to napadima događalo i da postoji diskriminacija u odnosu i na pol i upravo recite nam, dakle, gde je to diskriminacija najizraženija u Srbiji? Sva istraživanja pokazuju da je diskriminacija, nažalost, još uvek veoma raširena pojava u Srbiji, u svim oblastima društvenog života, dakle i u sferi rada, zapošljavanja, i u obrazovanju, i u pružanju javnih usluga, u svim oblastima i da se javlja po osnovu različitih ličnih svojstava. Dakle, imamo i diskriminaciju na osnovu nacionalne pripadnosti, i na osnovu pola, i na osnovu seksualne orijentacije, i po mnogim drugim osnovima se javlja i to ne samo da pokazuju istraživanja, to pokazuju i pritužbe koje su do sada stigle i u kojima građani i građanke Srbije ukazuju na diskriminaciju koju su oni izloženi. I te pritužbe pokazuju da zaista diskriminacija jeste raširena. To je pre svega posledica činjenice da se još uvek ne razume šta je zabranjeno, kako se ne smemo ponašati. S druge strane, i eto, čitava ova situacija, sve ovo što nam se događa posljednjih godina, čini se da je nekako još pogodnije tle da pravimo razliku među ljudima, da ljude različito tretiramo, kao da je na neki način i taj broj predrasuda, stereotipa na neki način se povećao u posljednjih godina. Da, kriza uvek upravo dovodi do takvog stanja i tu je onda odgovornost upravo institucija u kakvoj ste vi i naravno dva dobitnika također koje smo mogli da vidimo. Ta odgovornost vaša je još veća. Nije puno vremena prošlo, dakle godinu i nešto dana. Dobro je bilo da kažemo, i vi ste to izjavljivali, da ljudi još uvek nisu svesni da postoje institucije koje mogu da im pomognu, kojima mogu da se obrate i da očekuju pomoć. Evo, da li ste uspeli da nekako približite, dakle, to što vi radite građanima? Pa mi zaista nastojimo. Nastojimo na razne načine. Preko 50 javnih prezentacija, dakle, razgovora sa ljudima u različitim gradovima Srbije smo imali proteklih godinu dana. Izdali smo i različite male brošure u kojima ljudima na jednostavan i lako razumljiv način prvo objašnjavamo šta je diskriminacija. Mi smo videli da za tim postoji potreba zato što pritužbe koje čitamo pokazuju da ljudi često ne znaju šta je diskriminacija. Ljudi misle da je svaka nevolja, da je svaka nepravda, da je povreda bilo kog prava diskriminacija. Ali
to nije, naravno, i o diskriminaciji možemo govoriti i mogućnost da se, eto, i Povereniku za zaštitu ravnopravnosti obratimo, postoji tek onda kada smo, dakle, različito tretirani, kada nam je neko pravo uskraćeno koje se nekom drugom daje, kada za nas postoje neki posebni uslovi i tako redom. Dakle, postoji nejednak tretman ljudi, a oni se nalaze u istoj situaciji i pri tome dodatni faktor da bismo govorili o diskriminaciji je da se takvo razlikovanje koje se pravi zasniva na nekom našem ličnom svojstvu. A to lično svojstvo može biti da pripadamo određenoj nacionalnosti, da smo određenog pola, da smo pripadnici ili pripadnice određene političke opcije, pripadnici sindikata, da, dakle, postoji neko bilo koje lično svojstvo i upravo na osnovu toga ličnog svojstva smo mi, znači, različito tretirani. Samo tada možemo govoriti o diskriminaciji. A to što je neko povredio neko naše pravo iz radnog odnosa, primjera radi, to jeste povreda, to jeste nevolja koju čovek ima, nekad je to očigledna nepravda, ali onda nema mesta postupanju, znači, Poverenice, odnosno nema mesta da mi postupamo u takvoj jednoj situaciji. S druge strane, mi smo želeli ljudima i da našu instituciju približimo, da nekako znaju kako da nam se obrate, da im, eto, približimo i naše ovlašćenja, šta od nas mogu da očekuju. Dakle, šta mi radimo i kako izgleda postupak pred Poverenikom i čini nam se da gde god smo bili, u koji god deo Srbije smo bili, nekako za nekoliko dana već poveća se broj pritužbi koje nam stižu. To znači da su nas ljudi ipak razumeli, da smo ih možda dodatno motivisali, ovo što ste vi malo čas rekli, da koriste ovu instituciju koja postoji. Samo da vas pitam, kad kažete da ste obišli 50 gradova, da li je to bilo u formi tribina, pa ste im na taj način, ili gostovanja po medijima? I kako je bila posećenost? Dakle, bilo je različitih tih formi razgovora, od, eto, tribina gde, eto, ljudima pružamo informacije, pa naravno ljudi imaju mogućnost da nas pitaju. Bilo je i radionica gde smo ljudima objašnjavali kako u stvari treba da sastave pritužbu, šta mi to u stvari treba da imamo od informacija da bismo po pritužbi mogli da postupamo. Bilo je jako mnogo prezentacija i našim kolegama i koleginicama pravnicima. Tu su bili često i advokati, tu su bile i sudije sa kojima smo, eto, razmenjivali različite informacije i naravno delili ono što svi znamo. A bilo je i mnogo aktivista i aktivistkinja nevladinih organizacija, jer naš zakon o zabrani diskriminacije dopušta mogućnost da u ime diskriminisanog lica pritužbu može da podnese i nevladine organizacije, dakle neko udruženje građana, sindikati i bilo koje drugo lice. I mi smo nastojali takođe da uspostavimo jedan saradnički odnos sa nevladinim organizacijama. Nevladine organizacije su naši prirodni partneri u borbi protiv diskriminacije, naši saveznici u toj borbi i takođe je bilo prilike da na njihovim skupovima, često i uz njihovu podršku, zapravo razgovaramo sa ljudima koji se bave zaštitom, recimo, osoba sa invaliditetom i njihovim pravima. Bio je čitav set, jedna čitava serija različitih tribina, radionica, pa i predavanja instruktivnih, gde smo gostovali i kao nekakvi, da kažem, partneri na projektima organizacije gde smo mogli da ne samo pokažemo šta mi to radimo, nego da istovremeno vidimo koji je to širok dijapazon i nekakvih mogućnosti unutar samog postupka pred Poverenikom da se sukob prevaziđe. Kad to kažem, mislim pre svega da smo malo promovisali i medijaciju kao jednu mogućnost, kao jedan metod da se u nekim slučajevima diskriminacije, gde je primereno da se medijacija primeni, da se, eto, i to može. Pa tako smo malo nastojali da ljudima i pobudimo interesovanje i da ih malo više informišemo o tome
šta mi to radimo, a naročito šta realno od nas mogu očekivati. To je nešto o čemu treba da kažemo koju reč, šta se realno sve može očekivati, ali pomenuli ste i sami sada da ste na tim radionicama, tribinama, gostovanjima objašnjavali ljudima kako oni u stvari treba vama da se obrate i šta je to koji su podaci koje treba da vam pruže. Dakle, da li oni treba da imaju neke dokaze, neke svedoke ili, dakle, u kojoj formi kad ljudi čuju državni organ, odmah onako misle to je neka procedura i neka strašna administracija koja nas čeka. Da, verujem da je tako. Ja bih voljela da tu neku zabludu koju ljudi imaju, eto ovde već možda u ovoj emisiji razbijemo. Dakle, taj postupak pred poverenikom i zamišljen je kao jedan postupak koji je lišen svake preterane formalnosti. Dakle, to je jedan jednostavan postupak koji počinje time što nam se ljudi obrate pritužbom. Dakle, neko ko misli da je diskriminisan, on jednostavno napiše pritužbu u vidu najobičnijeg teksta, gde će objasniti, dakle, ko je on, ko je taj za koga tvrdi da je izvršio diskriminaciju, u čemu se ta diskriminacija ogleda, dakle, šta je to što se dogodilo, da mu je neko pravo uskraćeno, da je dobio neko rešenje koje je po sadržini svoje diskriminišuće, da je neko nešto izgovorio, da nešto je neko učinio ili da je neko nešto propustio da učini, a bio je dužan da učini, da je to upravo motivisano time da se nekome na osnovu njegovog ličnog svojstva uskrati neko pravo. Dakle, kao što znamo, načini na koji se diskriminacija može izvršiti su veoma različiti, ali za nas je važno da ljudi to najobičnijim rečima opišu, da mi možemo da shvatimo šta je to što se dogodilo. I naravno, bilo bi poželjno da osim tih činjenica, osim tog opisa, ako postoji neki dokaz, možda postoji neka isprava, možda postoji neki akt, možda postoji neko ko je tome događaju prisustvovao, da ako je reč o nekom svedoku koji bi rado svedočio, kad kažemo svedočio, da u stvari svoju izjavu. Mi ga nećemo na klasičan način ispitivati kao svedoka, nego ćemo od tog nekog ko nešto zna o tome zatražiti da on u pisanom obliku da nekakva objašnjenja dodatna. Dakle, to sve treba navesti. Dakle, ako je neko bio prisutan, njegovo ime i prezime, adresu, nema nekakve posebne forme u kojoj ta pritužba treba da bude sačinjena. Dakle, treba napisati. Znači, ne mora da ide kod advokata, da mu to advokat sastavlja, sve to može. Svaki čovek koji je, eto, pismen, koji zna da piše, to može učiniti. Može to učiniti i dete, jer i dete nam se može obratiti. Ta se pritužba šalje na adresu poverenika, dakle mi nemamo mogućnost još uvek da imamo neke regionalne centre, dakle treba uputiti na adresu poverenika, Poverenik za zaštitu ravnopravnosti, Beogradska, broj 70, 11.000 Beograd i ta pritužba stigne kod nas. Mi nakon toga, kada pročitamo tu pritužbu, mi vidimo imamo li mi sve elemente, sve podatke koji su nam potrebni. Ako eventualno nešto nedostaje, mi onda zatražimo da nam taj neko, lepo bi bilo da dobijemo i kontakt telefon, pa često da bi skratili postupak, pozovemo osobu telefonom, kažemo je šta bi eventualno još bilo potrebno da nam dostavi, da nam kaže, nekad i telefonom, eto, saznamo te podatke koji su nam potrebni. I ono što bih voljela da gledaoci i gledateljke znaju jeste da mi tu pritužbu, tako kako je ona sastavljena, moramo da dostavimo, tako je zakonom predviđeno, onome za koga se tvrdi da je izvršio diskriminaciju i da od njega zatražimo da se on povodom činjenica koje su navedene u pritužbi, povodom same pritužbe, njene osnovanosti, da se izjasne. I ostavljamo po zakonu rok od 15 dana da se taj neko izjasni. Sada, zakon kaže da se onaj za koga se tvrdi da je izvršio diskriminaciju može izjasniti. Dakle, ne mora. A mi nemamo ni nikakve nekakve sankcije koje možemo upotrebiti da bi se taj izjasnio. Ali iskustvo je naše da sve više i najveći broj onih za koje se tvrdi da su diskriminatori, da se oni izjašnjavaju. I da navedu sve činjenice, eventualno ako treba nekakve dopune, mi njih onda pitamo da nam eventualno još neke dodatne informacije daju. Možemo naravno utvrđivati činjenice
na sve primerene načine. Znači, možemo pitati i treća lica, možemo otići na lice mesta i eventualno još neke činjenice saznati ako... Da li je to